Šteta što ova numera nije bila sada u studiju. Njih dve su se onoliko izigrali tako da je taman to moglo da uđe u ovo rođendansko slavlje. Ko koliko zna, on toliko napravi. Tako smo bili u mogućnosti. Ako se sreće ugasi, znači trapav voditelj. Milena Predić, srećan rođendan! Jao, hvala ti! Da nam dugo živiš ti, a da budeš lepa, pametna, jao, talentovana, ti. Kao i tvoja koleginica. I evo, jao, hvala ti. Ja treba da bude vezano za K1 ili ipak samo za ovaj? Gledaj. Da imam puno gostovanja na K1. I da nam reditelj raširi kadar da lepo vidimo Milenu. Zamolio sam kad gosti sede ovako da nam bude širok kadar jer su se lepo spremili. Gledaj, hoćeš zamisliti poslovnu ili emotivnu, porodičnu, koju želju? Pa, zdravstveno, ljubavno, porodičnu. Eto. Ajde. Evo da se prekrstim. Ajde. Hvala ti puno. Ej, sreća rođendan. Dame se ne pitaju koliko, međutim, malo pre se nekako jako glasno ovde rekla toliko i toliko godina sam napunila i to je to. Pa, znaš šta, 42 sam napunila, strašno sam se plašila jer si toliko dugo pričao sa kolegom da sam rekla se me jaci prođi će mi rođendan dok uđemo u kadar, ali evo i dalje mi je 42. Da ti kažem prva mladost. Pazi, ili kako nepopularno mogu da kažem i ušla u 43. Ja ne koristim to, znaš ono, to babe, moja baba sa Zlatibor govorila, a ono tek napunio 15, kaže, u 16. si još, ma pusti baba 16. Pusti ti, šta će biti nego? Jasmina, dobrodošla i ti. Hvala. Pričamo danas, jer poslije morate da idete na RTS. Vrlo ste vredne i onako nekako temeljno želite da ispromovišete ono što ste radile. Tebe moram da pitam i zašto sad u toj ulozi... I zašto si to radila? Zašto si uzela da se baviš rediteljskim poslom kad pogledam i spisak onoga gde si igrala, boga mi je, impozantan i sve dobre stvari. Ajmo o tome što radite. Čovečice. Čovečice, tako je. Naše više od 20 godina prijateljstva traje. Upoznali smo se u dramskom studiju. Jasmina ima čuveni dramski studiju u Pančevu, u kome sam između ostalog i ja i kao jedno dvadesetak... 40-ak profesionalni... Oli da smanjuje. Da, da, da. Pa ne... Treća i... Oli da je ona u centru pažnje. U svakom slučaju, ovo je nekako bila moja želja da se nas ponovo susretnemo. Ona je moja neprevaziđena mentorka glume. Bravo. Neko sa kojim sam ja zaista, pored koga sam ja zavolela glumu, neko svoje glumačko biće spoznala i nekako se to, cijela ta ideja da se napusti treća godina farmacije, da se ode na glumu, je potekla iz njenog studija. I sada, posle toliko godina, ja sam htela opet da stanem na te daske i htela sam da uradim nešto, dakle, da se suočim sa svim tim. Manjka mi pozorište nekako ovako, više snimam nego što sam u pozorištu. I ovo je nekako bio iz srca ovako moj plan da eto baš ona bude u ulozi reditelja. I evo šta da vam kažem, čakre su sve otvorene. Dobro, mogu da se našalim, pošto je rođendan. Apsolutno. Kolokvijalno, ja ću sad da kažem, napustila si fakultet i ja imam drugarice puno koje su završile taj fakultet i često ih, nešto me boli, one ne znaju šta, ja kažem, a vi ste trovačice. Ti si iz trovačica prešla u isceliteljke. U isceliteljke, tako je. Jasmina, reci mi, zašto si prihvatila? Ne, ne, ali ozbiljno. Prvo, monodrama je jako teška. Drugo, imaš ti svog posla. Imaš ti svog posla ženo, rekla bi Nataša Marković. Zašto si prihvatila da se baviš režijom? I da li je to ipak iz ideje, ono koju ja vidim kad ona tebe gleda, da i povratno je isto tako? Pre svega zato što niko nije hteo da je režira. I onda sam ja se sažalila. Poslednja luka. Šalim se. Pa nas dve već jako dugo se znamo i vrlo smo bliske, tako da je to nekako proisteklo iz našeg prijateljstva i otvorenosti. Polu sažaljenje, polu prijateljstva. Nema nigde bez emocije, nigde, pa čak i ako su one najsuštinskije. Ali da pitam, zašto čovečice?
Evo, da dam i šlagvort ovde neki. Viš da imam puno priča. Cijelu nedelju sam radio, cijelo leto usta nisam otvorio. Pa znam da više ti pričaš nego mi, ali ok, ja ovo zbog tebe, mi ćemo se slušati. Tako je, tako je. Bavi se režijom, bavi se sa mnom. Ej, Jasmina se dalje pita zašto čovečice, nisi ti jedini. Ali moja ideja je u stvari, zato što ona hoće sljedeći put da radimo nešto, neki lagani komad, nešto tako, razumeš, a ne, sad drama i... Moja ideja je bila u stvari da samo i sebi nađem posao, da bi samo u sebe malo stavila u tu kondiciju. Jer snimanja su, da ovako kažemo, da budemo iskreni među nama, to je jedna zezancija i to je onako, mislim, treba da se koncentrišeš pred kadar, ovo ostalo je sve, sediš u trejleru s kolegama, pijete kafe, pričate i tako dalje. Pijete kafe. Eto tako. Uglavnom, ja sam, eto, rodila mi se misao da bih voljela da se tom nekom izazovu ovako da... Predaš? Predam. I došla je do mene, kako to nikad nije slučajno, po preporuci ta knjiga Ljiljane Bralović, koja u stvari prati jedno porodično sećanje. Ona je uobličila priču o jednom porodičnom sećanju jednog čoveka iz Ivanjice, porodice Milošević. I to mi je bilo divno, zato što je jedan čovek, predato mu je to sećanje na sve ženske pretkinje u njegove, na žensku liniju, žensku lozu u njegove porodici. I to je jedna, to je zaista jedna lepeza jakih ženskih likova, zaista žena koje su nekoliko ratova u početku te prvih 50 godina 20. veka zaista ponele stravično na svojim leđima, dok su muškarci bili na frontu i oni su isto imali svoj teret, a one su bile te koje su čuvale te ognjišta, borile se sa domaćim neprijateljima, sa stranim, sa bolestima, sa epidemijama i na kraju krajeva... Borile se sa idejom i to hoću da te pitam da li to postoji. Nekada se kaže, znaš kad kažeš majka hrabrost, pa kad se razmišlja i o Sparti i o nama i o tim prošlim vremenima, nekada su majke... Ti si igrali u Nečistoj krvi, pa i tu ima toga. Nekada su majke podnosile zakone tog patrijarhata, te čestitosti, te hrabrosti da šalju svoje sinove u vojsku sa idejom da odbrane zemlju, pa šta god da se desi. I to je veličina tih čovečica, pretpostavljam. I u tih 30-40 godina, koliko traje naša priča, vidjet ćemo kako će i ta misao da se promeni, kako će se desiti to neko buđenje i ta neka emancipacija, jer će se naravno posle trećeg rata u nizu od 25 godina neko već zapitati i reći, slušaj, hoću... Da. Hoću da imam muža pored sebe, hoću da je pored mene u ognjištu sa decom na njivi i tako dalje. Tako da, eto, to je bila neka ideja i ja sam se prepoznala u toj priči, a Jasmina je zaista i samu sebe prevazišla u toj režiji i koliko je meni pomogla da zaista svojim rediteljskim rešenjima mene ispuni, da ja i nemam utisak da sam sama na sceni, nego nekako sam zajedno sa tim postupcima njenim, sa njenim znakovima i zaista mi je onako, na radost smo radile. Na često puta smo, kad idemo u pozorište, suočeni sa time da čak i veliki naslovi bez dobrog graditelja ne mogu da prođu. Ili ostanu nekako blagi. Ja sam to tek sad shvatila. E, ali šta, ajde mi reci sad stvarno, šta je kada su dve glumice u pitanju, monodrama je u pitanju, nekako nam se čini kao nama svakodnevno, pošto nema tu šta puno da se režira. Da. Šta je to umeće kojim se ona sad hvali da si tu doprinula da to... Pa mislim da je važna i dramatizacija, pošto je ovo roman, dramatizacija Slobodana Obradovića. Dobro. Njegova dramatizacija je bila na neki način i ključna u režiji, pa mislim to su postupci koje sam morala da smislim da bi taj tekst zapravo dobio na vrednosti koje zaista ima. I naravno Milena je vrlo sugestivna glumica, tako da je ona to sve jako dobro ispratila. Ona je i emotivna, inteligentna glumica, tako da tu nije bilo problema u radu, niti sam ja mislila da će biti problem. Više je bilo za mene problem da smislim sve te postupke koje su logične, koje proizilaze iz teksta i koje na neki način nadomećuju taj tekst. Znači, daju i više nego što je tekst. Ja juče pričajući o Orvelu, koji se igra večeras, kaže nemačka rediteljka tražila od glumaca da nemaju emocije. Da samo izgovaraju tekst i da to bude format
u kome se kreće ta predstava. Kažu glumci za njih potpuno neobično. Da. Prvi put rade tako, ali zanimljivo. Pa mene to, iskreno, iz moje perspektive ne zanima, ta vrsta teatra. Ja sam upisala glumu i bavim se glumom, eto sad i režijom iz nekog drugog motiva. Mislim, emocije su nešto što nas se tiče i ljudi se povezuju gledajući predstavu preko emocija glumaca. Tako da je ta katarza koju dožive glumci ili publika je nešto što ostaje. Sad, naravno, postoje različite vrste predstava, ali moj senzibilitet je nešto drugo. Da, meni se sviđa taj. Da. Ali čekaj, znači igraš... I ono u tome je predivno, ali je i nekako i onako... Dobro, ne hvalite se više, sve mi je jasno. Dala se mi to resi, vidite. Da vam kažem nešto. Ja ne znam da li je za rođendan, ili za ovo kako ona priča. Ta koverta se provukla ovako. Bila je bela. Da, da, da. Nije bilo cvetiće, znači poslovno je. To su najlepši poklon. Da ti kažem, naravno. A ne ovo što si ti. Da, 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 ali samo da kažem i još jednu malu triviju. Čekate, kad budeš izlazila. Mi smo to pripremale u junu, 7. jula je bila premijera u okviru Belefa. Da, da, da. I sada je premijera 22. septembra u teatru Vuk na sceni Kult. To je ona jedna mala, intimna kamerna scena. Divna scena. Karte su ti ostavljene, ja znam da ćeš ti doći jer ti pratiš sve. Apsolutno. Ne, da, ali baš sve. Da, ja volim. Ali divno... Čekaj da kažem nešto sad. Rediteljka, koleginica, glumica je rekla, kaže, ali baš sve. Ja mislim da sve što se dobro radi može da bude dobro. To je moj stav. Kako sam to rekao? Ema, zapiši. A gledaj, rediteljski i prekrstio nogu. Ali je divno to što u stvari u tom mesecu junu Jasmina je pored naših proba imala i svoje probe glumačke. Ona će ti sad reći nešto više o tom projektu pošto je bila njena premijera pre dva dana. Tako da ja više onako verujem u te onako kad imaš neki aspekt kada su zaista kreativnost se otvori. Ona je svakog dana putovala iz Panča u Novi Sad i vraćala se, imala sa mnom probe, tako da je ovaj... Ali je ta muka i donela, iznedrila toliko toga lepo. Kakve premijere se radi? Pa radili smo predstavu u Srpskom narodnom pozorištu. Ana Đorđević je napisala tekst, predstava zajedno, Jana Maričić je režirala. Predstava je imala prekjuče premijeru u Srpskom narodnom pozorištu. Pozvan si da prisustuješ. Ja hoću, ali znaš šta, evo i ti da možeš da iskomuniciraš sa svojim kolegama. Mi smo vrlo otvoreni za najavu svih premijera i predstava i Srpskog narodnog pozorišta. Nekako nam se to desi kad Beogradsko-Dramsko ode tamo i vi dođete ovde. Ali nekako izostaje svaki put kada imate nešto slobodno, a što pola sat vremena kolima i tu smo. Hoću ovo da pitam, a onda ću da se vratim, da ipak nekako zaokružimo celu ovu priču. Evo, Jasmina, Klan, Južni vetar, Državni službenik, Zlatni dečko, Tajna vinove loze, Preživeti Beograd. Nije tu malo glumačkog posla, a sa druge strane, rekao sam malo pre, šta god da sam ovde uzeo, mogo bi da kažem da smo o tome pričali na jedan najbolji način, kao vrhunsko dostignuće nekih stvari koje se rade, tako da bi gledoci mogli da budu zadovoljni. Si zadovoljna svojim glumačkim prisustvom u seriji? Jesam, jesam. Zapravo sad sam došla do tog nivoa da mogu neke stvari i da biram. Na početku sam uzimala sve što mi se nudi, ali eto sada mi se nude dobre i kvalitetne stvari, tako naročito na filmu, zapravo i serijama. A i što se tiče pozorišta, eto, poslednjih godina baš igram dosta, tako da sam zadovoljna. I zadovoljna sam i što radim taj rediteljski posao i glumački i što držim tu školu glume koja je vrlo uspešna. To je nekako nešto me i održalo. Tu kondiciju glumačku me... Slobodno reci, gde je glumačka škola, kako da neko ko hoće dođe... Da, videla sam da gostuje Zoran Zarubica, koji je takođe iz Buč Kesida, to su dečaci koji su iz mog dramskog studija, takođe. Iz dramskog studija su i Miona Marković, Sofija Uričan, Maša Dakić, Sova, Mladen Sovilj, Nenad Heraković... I tako dalje. Ako je suditi po imenima koje su došli, to je sad ono voditeljsko, kako ću lijepo da zapam. Ako je suditi po imenima koje su došli iz vaših dramskih... Crna vela. Ali... U Pančevu 30. septembra je prijem novih učenika. To starijih od 16 godina. Jer samo mladi ili mogu da dođu ovi stari? Možeš i ti, ako za sebe pitaš. Ja uvek. Kupio u Lili onaj sprej za sedi. Što George Clooney onoliko sedi, pa vi kako čak ima i onu Amaliju. Nego čekaj. Je li ima nešto novo što radiš, Jasmina?
Pa trebalo bi da počnem da snimam novu seriju, ali još su pripreme u toku, pa ne bih mogla o tome da govorim. Čak ni ime? Ne. Dobro, ne mora. Mislim da tebi poslednje vreme ide na ruku. Ja, ako mogu, evo, od svih ovih velikih naslova, baš i velike, ako mogu da biram najomiljeniju seriju koju sam gledao, samo da ne bi pogrešio naziv, to su Čudne ljubavi. To mi je nešto najlepše što sam gledao na televiziji. Meni je isto žao što se to nije nastavilo. Što nije? Samo 3-4 epizode? Pa da, zato što je, sad ne znam, ali u suštini to je ipak serija koja se radila, mislim da je prosto tu sad... Produkcija videla na jedan način, Nikola Koje je video na drugi način, tako da prosto se razišla, ali takvih serija zaista manjka i eto, prošle godine na Sarajevo Film Festivalu osvojili smo sve nagrade, osim, evo, ja nisam dobila, ali konkurencija je bila jaka. Pa ali shvaćaš zašto sam ja pristala da režiram? Da dobije neku nagradu. Jasna Đuričić je dobila poštovanje za Jacu, tako da se ne bunim, ali evo sad i Kile je osvojio Sarajevo sa svojom komedijom, tako da je to nešto, ja mislim da smo mi u tome dobri. I to treba da se radi, ali nekako je Srbi su sad, evo, otkrili smo detektive, pa sad više nije to, sad ne znam šta je sledeće, ali nekako taj komercijalni uvek povuče na ove neke sapunice i tako dalje. Tako da to je neka niša koja se još nije primila, ali ili smo ih mi odbili, ne znam. Nije. Uvek nekako ljudi misle da ako treba da naprave komediju, treba nekako da to karikiraju. Ili treba da nešto ispostave što će pre da nas začudi ili nasmeje nego što bismo se prirodno nasmejali. Ako uzmemo ovu terasu na kojoj su bili sportisti, Novak i svi oni, kažemo da deca najprirodnije vide iz ponašanja nas odraslih kako treba, onda mislim da ta serija koja je našla i pitanje i odgovor na najbolji mogući način je za jedno porodično gledanje, jer te Čudne ljubavi su bile baš one prave i po tonu. I najnormalnije. Sad tebe, da, pomaže ti žena da dobiješ nagradu. Nagradu K1. Od nas si dobila. Za najbolju monodramu. Čekaj, ova Petkana, zar nisi za Petkanu za Svetu Petku dobila neku nagradu? Ne. Dobila sam u festivalu srpskog filma u Čikagu, dobila sam za najbolju glumicu. Ali ovde nije. E pa znaš kako najteže uspeti u svom selu? Da ti kažem, ja svaki put kad je vidim, ja se prekrstim. To je najveća nagrada. Tako da, eto, tako se desilo. Ali evo za tebe, jedna od serija koju sam gledao i zbog moje omiljene glumice iz Republike Srpske i zbog tebe Nemirni, to je bila detektivska, ali dobra. I nije samo detektivska. Dobra je. Nažalost je prosto imala termin prikazivanja u onom maju koji nas je sve totalno razbucao, tako da je malo serija prošla ispod radara. Ali to je neka, da kažem, već uigrana ekipa, Darko Nikolić. Ja sam uradila casting bila za tu seriju. Tako da, sada se trenutno reprizira na Superstaru, pa eto, pozivamo gledalce. Kad kažeš, ja sam uradila casting za tu seriju, šta to znači? Da mi je dala ulogu, onda mi je uzela. Da, tako se zalomilo ovog puta kod nje. Eto, sada kažem. Da, ja od pre... Neka, zapamti. Ne pre nekih 10 godina krenula sam da radim casting posao, ali u suštini za ove strane produkcije koje dolaze. A eto, Darko Nikolić me posle jedinog izlaza pozvao i da uradim, to mi je neki prvi domaći cast. To je nešto što ja radim kada imam slobodnog vremena. Moj suprug bi volio da ja to više i češće radim. Isplati se. Pa da, isplati se, a i drugo, onda je normalniji život ovako kad se snima, onda čoveka nema kući. A šta je trebala rediteljka da igra, pa nije na kraju? Rediteljka je, da, trebala je sa ovim divnim Zudinom. Vladu ulogu, i Zudinom Bajrovićem, divnim glumcem, trebala da igra njegovu suprugu, ali prosto veliki broj epizoda i veliki broj scene, naravno nešto je moralo da se izbaci, jer se shvatilo da ne, kola su se... Malo smo katovali. Eto, nešto si ove godine od mene uskratila, nešto si dobila. Ovako, Nemirni, Branilac, Sveta Petka, Čudne ljubavi, Nečista krv, Jedini izlaz, Hotel Beograd i mnoge druge stvari je ono što... Imam utisak da te u jednom trenutku nije bilo,
I onda kad si se vratila, onda smo krenuli smo da čistimo to. Par godina je bilo debela žena u manježu sa dvoje male dence, tako da sad je to prošlo. I ta debela žena otišla. Mi se trudimo da u ovoj emisiji nađemo adekvatan izvor. Ispravi se. Elegantno popunjena. Ili sa lepim oblinama. Da. Ajmo još jednom. 22. septembar, sljedeći petak. Hteo sam te pitati malo pre, pa nisam stigao od svojih pitanja. Pa vidim ja, svako ovde svoju terciju. Je li više uloga, više likova? Čovečice. Dobro, znači čovečice. Ono što mi se sviđa, i to moram da ti kažem često puta kada se bavimo čovečicama, mi se pozivamo neke istorijske likove iz prošlih vekova i tako dalje. I onda nas to čini da smo nekako distancirani i možda nam nije prijemčio za vreme. Ne, ovo su žene baš iz naroda. Ovo su žene iz naroda, ali iz ovog vremena, iz ovih poslednjih ratova, ako sam dobro razumeo. Prva polovina 20. veka. Aha, dobro. Prvi balkanski, drugi balkanski, prvi svetski rat, drugi svetski rat, tako da... A hoćemo zagaziti ove građanske ovde? Ne, ne. A, vidiš, ja sam shvatio da ima i toga. Nema, dobro. Koliko igraš različitih žena? Pa, igram tri različite i... Da li da otkrijem, ali ja u nekim scenama animiram i lutku, pošto imamo lik Mutave Lene. U svakom slučaju, to i samo sam onako, što se kaže, zagrebala nešto što je neka... Kome čovečice što imaju te izraze kad ih kresa. Tako da sam zagrebala uz pomoć divnog kolege Nikole Kerkeza, koji je završio tu akademiju za lutkarstvo. On je bio mentor za scenski pokret. Tako da sam, eto, uz pomoć njega savladala jedan promil veštine. Tako da, eto, imamo i neke tu nove veštine. Jedno čekam da dođem u Teatar Vuk. Znam da trenutno igraju dve monodrame, možda grešim, vi bolje znate, Jezdić igra u Zvezdara teatru, a Mira Karanović igra na Banovom brdu. I vrlo su posjećeni i uspešni. Želim ti da uspeh bude adekvatan ovim. Baš je mi lepo. Neka to bude za rođendan. Samo da ti kažem malu stvar. Moja ta knjiga Čovečice i moja monodrama je u suštini dosta slična knjizi u Milutinu. To jeste neka vrsta ženske verzije iz ženske vizure, zato što se ratovi smenju i ideologije se smenju i one su te koje isto melju čoveka na sav onaj teret i na ono bolu. Dođeš mi dva soma što sam ti pomogao se setiš. Ali da vas pitam dve, evo malo pre i naš profesor, čini mi se da je pozorište onako sada u fokusu. I serije, naravno, ali sve ono što glumci rade. Evo, profesor se pozvao na dve predstave koje je gledao. Ja bi se sada pozvao na mnogo. I imam iz okruženja svoga, svako zna barem jednu koju je gledao i koja mu se dopala. Čini se da se puno radi, da ima dosta dobrih naslova, naslova koji nas se tiču i naslova koji nas nekako boje lepo. Koje su vaše predstave koje bi izdvojili, a da ste ih pogledali? Samo u one u kojima igram. Da, ja bih izdvojila zaista, evo reci za Lebovićev tekst, to je zaista Jasminina fantastična uloga. U pitanju je Lebovićev komad. Lutka sa kreveta 21, Đorđe Lebović je... Ja znam, ovo je sobe 23. Da, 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 ovo je druga, pored soba. O čemu se radi, samo izvinite. Ajde. Pa, Đorđe Lebović je zapravo pisao o ženama koje su bile u koncentracionim logorima za vreme Drugog svetskog rata, koje su dovedene tamo. To su mlade devojke, devojčice koje su zapravo bile korišćene kao prostitutke da bi sačuvale svoje živote. Mislim, predstava se ne bavi konkretno tim periodom, više ideološki se bavi pitanjem slobode, šta čovek sve uradi samo da bi bio slobodan. I koliko? I da, i koliko su neke odluke u životu zapravo dobre ili ne. Tako da odluka zapravo cele predstave, zapravo pitanje cele predstave koje se postavlja i publici, da li bi čovek svako iz publike odlučio da radi to. I pristao to. Ili bi zapravo pristao da ga ubije. Gde igra predstava? Predstava je Srpsko narodno pozorište. Dobro, moramo doći Novi Sad. Obavezno, to je predstava koja je vrhunska. I nadam se da se igra na kartu više. Da, ta predstava je vrhunska. Jer često puta naslovi koji su dobri i koji ono nekako idu,
ali da. Nije kao neki komercijalni koji su također, ok, super je da postoje. Da. A ti? Ja bih, eto, pomenula Sveta Prada, da. Nešto što je dalje na repertoaru, a preporučila bih također gledaocima Očevi i oci Narodno pozorište u režiji Veljka Mićunovića. Sa njim sam studirala, bio je moja paralelna klasa. Zaista je Veljko izrastao u jednog tako zrelog i promišljenog reditelja i kompletno sa sve autorskom ekipom i glumačkom, zaista Pet Bambija. Znaš šta mislim? Mislim da nekako može tekst da bude dobar, može reditelj da bude profesionalan, glumac da bude vanserijski, ali nekako kad neke stvari ne provučeš kroz svoju suštinu, svoj život, svoj koncept, svoje nasljeđe, onda one nisu baš toliko kompleksne. Da. Sam izbor i način na koji on ispriča tu priču u Očevima i ocima je onako univerzalno prihvatljiv, ali je perfektan. Eto, 22. u teatru. 22. u 19.30, to je malo drugačiji termin. Ja se nadam da se vidimo. 100%. I onda posle toga dolazim ponovo da vidim šta si si doživeo. Hoću da gledam ovo. Pozveću te. Hoću da gledam ovo i hoću da samo pozovem gledaoci da odgledaju Trpele u Beogradskom dramskom pozorištu, nekako se nametnula ta tema ženska i čini mi se da nekako, nikako, da prepoznaju po naslovu Trpele, 7 žena koje su trpele nasilje, koje su rešile da se oslobode svojih partnera, a potom završile na doživotnoj robi, jer ih zakon prepoznao kao nasilnike. Trpele, pored monodrame, pored ovih predstava u Srpskom narodnom pozorištu. Hvala vam puno što ste bili. Boško, srca ti hvala. Jesmo bili okej? Sve. Da pitam režiju, da li imamo ovu... Ne? A da li imamo Aleksandru Radović? Da li imamo Aleksandru Radović? Možemo mi da otpravimo? El znate neku pesmu od Aleksandre? Ima divna pesma kojom se najbolje slavi kraj nečega. Živeo kraj. Živeo kraj, dobro. Pusti da platim i ruku mi daj. Živeo kraj. Možda čak i vi mislite to za kraj ovog razgova. Živeo kraj. Dajte mi, Aleksandar Radović, bila juče naš gost, a mi izuzetne muzičke trenutke puštamo ovde sada kod nas u emisiji. Obzirom da smo sami u kući, bend nam je otišao na nastup Željka Joksimovića ovde u okruženju. Opravdano. Imaju opravdano i od vas. Srećan rođendan.